Digam, eko! Evo, sad kad će... Civilizaciju, jesu snimio? Ja sam ovam. Aj sad civilizaciju, pričam. Rekao sam vam da ovo najbolji. Nije uopće, ja ću ovuda dole. A vi se penjte gore. I ja idem ovuda. Oooo! Te čuvaj. Koji, gospođo, mokri, mokri. Nemo ba. Ostan tako. Kamera je sve zabilježila. Jedan pusti to za kameru. Rekao sam da jel bi sad živa ispalo? Nije.